mislili, imali na umu kad smo se sreli večeras da malo čujemo i mlade snage ovde, da nam nešto svira, nadajući se da će ta muzika da nam umilo svoje na našu dušu i da sutra dan i oni nastave da se druže ovde pri crkvi, jer ovde izgledam i nije izgledam, nego sasvim sigurno nema, nadam se, ničeg zlog, nego i svakog čoveka izvire nešto dobro, pa neka se množi samo dobro. Zato bi ja zamolio sad Acu, opletite jedno kolce Acu, pa ćemo i da nastavimo posle dalje. I šta će vas premijeti nam? Sad ćemo. Ajmo moj, ja. Okay, I'll take another one.